Dobro večer svima, dobrodošli u Soho bar. Za početak, još jednom ko je srećan zbog onog što se desilo jutros. Postali su prvaci sveta u tim nekim mladim kategorijama, pa u to ime za nas. Ovo je kuća za svu našu decu. Pogledaj me, pogledaj me očima deteta. U zemlji vidim spas i s name budi glas koji prepoznaje. Dok rane miluju naša tela, pogledaj me očima deteta.